Dragi prijatelji, večeras ćemo na vaš zahtev obraditi jedan događaj koji se desio u Pirotu i koji je uzbudio ne samo Pirot, nego celu Srbiju. Naime, radi se o ubistvu Sanje Manojlov koje se desilo 5.3.2023. godine. Ubistvo se dogodilo u centru Pirota na očigled prolaznika ispred prodavnice u kojoj je ona pazarila. I ona je došla da kupi voće. Da li je telefonirala, ne znam, čujem nešto, kaže da li da kupim ovo, da li ovo, da li ovo. I ja se gledam, onako sam se zagledao dugde negde i čujem jedan put pucanj strašan, ja sam mislio da sam mrtav, da je mene kubio, tako. Ona je već pala, počeli da se padaju gajbe. A ko je bila Sanja Manojlov? Sanja Manojlov je rođena 1976. godine i živjela je sa svojom porodicom, sa ocem, majkom i sestrom. Završila je osnovnu i srednju školu i odmah posle srednje škole ona se udala za Bobana Manojlova. To je bilo 1995. godine. 1996. godine dobijaju sina Nemanju, koga su zvali iz Milošte Neca, a 2 godine kasnije dobijaju i ćerkicu Anđelu. Oni su važili za jednu lepu, savremenu i skladnu porodicu. Sanja, inače, kao i svaki ekonom, malte ne bavila se u toj grani, zapravo bavila se trgovinom. Otvorila je jedan lep butik obuće i damskih tašni. Inače, važila je za ženu od stila. Bila je onako vrlo savremena žena. I u društvu gdje se uvek kretala, bila je obučena po poslednjoj modi i svi su je obožavali i gotivili u tim poznanstvima i druženjima ili kada bi došli nešto da pazare kod nje u butik, zato što je za svakog imala lepu reč. I moram da naglasim da je Sanja posebno bila obdarena da napravi neku prelepu dekoraciju kada su neki veliki verski praznici, kao što je recimo Božić, kao što je Uskrs ili recimo Sveta Trojica i tako njena krsna slava i to kako sve već je radila, napravi onu dekoraciju i kad to objavi na Facebooku, prosto je da se čovek raspameti od divljenja i od oduševljenja. Znači, ja kada sam gledao te njene objave sa tim dekoracijama oko tih, znači, praznika, da li božićnih ili uskršnjih, prosto da čovek sa milinom gleda kako je ona to sve sredila i uredila. Bila je pravi esteta. Za to što naumi da uradi tako sa estetikom i stilom da je to prosto da se čovek oduševi. Ova žena je jako volela da putuje i sada imala je tu nekih zanimanja koje se meni ne uklapaju. Ta njena savremenost, znači žena sa stilom, a ovamo sa druge strane bila je jako pobožna i malte ne se izjašnjavala da je vrlo patrijarhalno vaspitana. Znači, bila je pravi vernik, obilazila je naše manastire svuda gde se nalaze, znači kada su te verske ekskurzije i svake nedelje je išla na nedeljnu liturgiju u crkvi. To nikada nije propuštala. Čak i te njene objave na njenom Facebook profilu su nekako sasvim suprotne, ide znači iz jedne krajnosti u drugu krajnost. Ovamo su njene savremene fotografije sa decom, recimo prilikom obilaska Pariza i noćnih barova kao što je Moulin Rouge ili Crazy Horse, a sa druge strane slike nekih manastira i citati iz Biblije. Tako da je ona malte ne rastrzana između svojih interesovanja i želja i zapravo stvarnog života koji je živela. Sanja je isto vaspitavala svoju decu da budu fina i dobra deca, ali da obavezno završe i fakultet. Tako da, posle završene srednje škole, Sanja je obezbedila deci školovanje u glavnom gradu u Beogradu i sin je završio fakultet političkih nauka, a ćerka je završila fakultet za savremeni menadžment.
Ona je htela da nagradi svoju decu i kupila im je stan u Beogradu. Sanja, mogu reći da je važila za vrlo poslovnu ženu, jer generalno od tog njenog posla ona je i izdržavala porodicu. Naravno, pomagao je u svemu tome i suprug Boban, oni su zajedničkim snagama radili i sve je to lepo funkcionisalo do neke 2021. godine, kada, ne znam iz kog razloga, dolazi do neke bračne krize u ovoj skladnoj i lepoj porodici. Sada, kakav je to problem nastao u braku, ja ne bih sada mogao sa sigurnošću da kažem, ali ono što se može zaključiti to je da je naišla neka kriza srednjih godina, da li kod njenog supruga ili kod oboje, i onda obično postanu svesni koliko se njihov bračni partner promenio. Najverovatnije da je i Sanja došla do neke spoznaje da je Boban postao čovek sa nekim drugim interesovanjima i ona mu je predložila da se oni razvedu. Da li je ona po tim nekim ekskurzijama gdje je išla često i iskoristila neki trenutak da se zbliži sa nekim, ja to sada ne znam, ali bilo kako bilo, ubrzo posle razvoda ona počinje vezu sa jednim čovekom koga je upoznala u crkvi i najverovatnije verujući da je on dobar, pošten i pravedan, počinje emotivnu vezu. Doduše, taj čovek je bio oženjen, ali najverovatnije je on u tom trenutku i obećavao razvod i kako već sve to ide kod manipulatora svojim tokom, sve ono po redu, od tačke do tačke, koju ćemo jednu po jednu na brzinu i obraditi, kako to ide redosledno. A taj čovek se zove Miroslav Marković, zvani Mićko. Miroslav Mićko Marković je rođen 1968. godine u Pirotu i bavio se u jednom periodu, držao je osiguravajuću kuću, znači zavod za osiguranje, koje se zvalo Dinar. U tom biznisu je propao i posle je otvorio jednu menjačnicu novca. Inače, u Pirotu, koliko god da se on trudio da bude onako čovek od ugleda, važio je za apsolutno nebitnu facu. Ljudi iz grada ga nisu doživljavali ni po čemu da je bitan, osim eto što je u jednom periodu na neki način došao do novca, iskoristio što se kaže lov u mutnom i pravi trenutak. Međutim, sve to je otišlo na dobož jer su mu taj imetak uzeli zelenaši. Najverovatnije kako došlo, tako i otišlo, kako bi rekao naš narod. Inače, on je bio oženjen Ninoslavom, zapravo još uvek je u braku sa Ninoslavom Marković, koja je jedna prelepa žena i radi kao učiteljica u osnovnoj školi Sveti Sava. I jako je cene i poštuju ljudi. Ona je od trenutka kada je ovaj čovek odlučio da ne živi s njom u smislu svakodnevnog života, postala najsrećnija žena na svetu. Jer od samog početka njenog braka sa Mićkom, ona je trpela nasilje u porodici. I ona spada u onaj red žena koje se stide da prijave nasilje u porodici. A da je ova žena na vreme prijavila nasilje u porodici, možda bi Mićko davno bio tamo gde mu je mesto i možda bi jedan život bio sačuvan. Iz ovog braka između Mićka i njegove supruge oni su dobili 2 sina. Jedan od njih je bio Luka, koji je rođen 1999. godine i ovaj dečko je nažalost bio teško bolestan od najranijeg, znači detinjstva. Imao je strašan problem sa crevima i morali su ovo dete da vode stalno na neke operacije koje su koštale ogroman novac. I zamislite šta je Mićko uradio prema navodima, naravno, građana Pirota, koji o tome pričaju, znači, svakog dana.
On je svom detetu počeo da prebacuje. Eto vidiš koliko sam ja para potrošio na tvoje lečenje. Da si zdrav, mi bi sada bili puni ko brodovi. A evo doveo si me do bankrotstva. Morao sam da se i sa zelenašima uhvatim u poslovanje i na kraju sam potonuo ko Titanik. I naravno, dete je trpelo ovaj vid porodičnog nasilja. Znači, on je i dete doveo u tu situaciju da trpi njegovo iživljavanje i zlostavljanje. I kada to nasilje više nije moglo da se podnese, siroti Luka Marković je izvršio samoubistvo. Po rečima građana Pirota, zbog svoga oca, naravno. A da li je sad to tako ili ne, ja sa sigurnošću ne mogu da tvrdim, ali rukovodim se onim što sam čuo da izjavljuju, znači, građani Pirota. Luka je malte ne čekao rođendan svoga oca da bi izvršio samoubistvo. Međutim, 5 dana pre njegovog rođendana on se ubio 20. maja 2021. godine i sahranjen je na groblju Tiha Bara u Pirotu, odnosno, kako oni kažu, Tijabarsko groblje. Mislim, stvarno potresna priča i ne mogu da verujem da postoje takvi ljudi kao što je Mićko. Ja ne znam ko je ovog čoveka mogao da oslovljava sa Mićko, jer ja znam po selima u Srbiji, ako imate dobrog konja, vi mu date ime Mićko iz ljubavi prema toj životinji. Ako nekome tepate Mićko, znači da ga ovako, čak i da se ne zove Miroslav, vi mu kažete Mićko, to je kao u fazonu dobri dečko ili dušo moja ili tako nešto. A ovaj čovjek je bio oličenje zla. Iako je svake nedelje išao u crkvu, u njemu nije bio duh Božji, odnosno Sveti Duh, nije ga nikako dodirivao, čak ni na ovako svetim mestima kakvi su manastiri i crkve. U njemu je čučala zapravo prava zver. Ne mogu čak da uvredim ni đavola da kažem u njemu je čučao sam đavo, jer i on ima kodeks i čast. E sada, samo da oko te verske zanesenosti Mićkove kažem još nešto i citirat ću našeg velikog rahmetli muftiju Muamera Zukorlića, koji je jednom rekao jednu veliku stvar koja je mene oduševila. Da pravi vernik zapravo nije onaj ko ide svakog vikenda u bogomolju i koji se moli, nego je pravi vernik zapravo onaj koji učini dobro delo. I to ako je moguće svake nedelje. I nije greh da u tu nedelju, kada je sveti dan, recimo da li je to petak, subota ili nedelja, zavisi koja je vera u pitanju, nije greh raditi tog dana ako se taj rad odnosi na činjenje nečeg što je dobro. Greh je tog dana moliti se Bogu, a vama u srcu čuči zlo prema nekome. I ja Mićka ne mogu da smatram za pravog vernika. A on je, da vrhunac njegovog satanizma opišem, zapravo crkvu koristio kao mesto gde traži svoje žrtve. Zapravo on je tu versku bogomolju doživljavao kao svoje lovište. On je pravi predator. I onda sada uđe, očmeka, znači onako neku ženicu koja mu je zapala za oko, koja se moli onako sirota za nekog ili za sebe, za zdravlje ili za sreću, i onda on onako priđe diskretno, počne da se moli, ponudi neku pomoć u smislu ajdemo posle toga na jednu limunadu tu do obližnje poslastičarnice da popričamo malo. Možda imamo zajedničku temu o kojoj ćemo pričati sa nekog putovanja. Eto, sad sam se skoro vratio sa jednog hodočašća iz manastira Svetog Vasilija Ostroškog i da vam ispričam koje se čudo tamo desilo i kako je žena donela dete koje nije moglo da hoda i tamo je
pred mojim očima prohodalo. Ja sam posle toga sat vremena plakao. I onda on tako na te neke fore i priče koje zapravo žrtva želi da čuje, pecao je svoju buduću žrtvu. Kao pravi pecaroš. Tačno je znao za koju ribu, koji mamac da postavi. I on se, bogami, i u gradu, kako kažu ovi momci koji se bave nekim poslovima, trange frange, bavio prevarama. On je važio među tim mangupima u Pirotu za prevaranta i za čoveka sa kojima ne treba ulaziti u nikakav posao. Naravno, ima on još jednog sina i neka mu je on živ i zdrav, ali mi njega sada nećemo spominjati ni imenom ni prezimenom, niti čime se bavi, pošto je on onako malo ljutite prirode i podržava svog oca. Ne bih hteo da se s njim prepucavam. Sine, želim ti sve najbolje u životu. I nikako nemoj da se ugledaš na svoga oca. Sve budi. Budi slika i prilika svog ujaka, svog nekog tamo daljeg rođaka, ali na tatu nemoj da se ugledaš. Jer ovo što je on uradio, duboko nas je potreslo sve u zemlji Srbiji. Zapravo, mi od nove godine ne možemo da se prosto oporavimo od naleta ludila i rafalnog femicida koji se dešava na svakih 5 dana u zemlji Srbiji. Za samo 2 meseca, za nepunih 60 dana, ubijeno je 9 žena i 1 devojčica. Stvarno, što je mnogo, mnogo je. Ko je sada sve tu kriv, vidjet ćemo, i ovo što sada pričamo o Sanji kao o događaju koji nas je stvarno mnogo potresao, zapravo je bila kap u prepunoj čaši femicida i nasilja nad ženama u zemlji Srbiji. Ako se procentualno uporedi prošla godina sa ovom, ova je krenula crno da crnje ne može biti. Porast nasilja i femicida 360% u odnosu na prošlu godinu. Alarm! Ovo je ludilo. A sada ćemo se vratiti na Mićka da vidimo šta to zapravo pričaju žene u Pirotu za njega i zašto su držale demonstracije. Mićko, znači od početka svog braka sa svojom suprugom, vrši nasilje nad njom. To je dokazano. Zašto ga ona nije prijavljivala, to samo ona zna. Međutim, Mićko kada bi upecao neku svoju žrtvu imenom, znači znam sve te žene, ali nećemo im spominjati imena. I molim vas da me razumete u toj priči. Znači mogu samo reći žena M, žena S, žena R. Kada je upoznao ženu M za svoju ljubavnicu, ona je toliko bila odlepila za njim da je prihvatila njegov predlog da se razvede od svog supruga i da sa Mićkom počne život, znači od nule, zato što je i on obećao njoj da će napraviti razvod. Međutim, kada je ona rekla, Mićko, ja sam se razvela, on je rekao, pa znaš, kaže, dušo, više mi nisi interesantna. I onda počne da se zabavlja sa gospođom R. I krenuli su zabavljanje, isto ona priča po one 4 stavke, i kada je došlo do eskalacije, zapravo, kada je Mićko nju počeo da tuče, ova je uhvatila flašu i prebila njega. Flašom onom litarskom od Coca-Cole, mislim na staklenu flašu. Tako ga je dobro izlemzala da se nije znalo tačno ko je tu izvuko deblji kraj. Pa ona, pošto je on rekao, sad idem kod lekara da uzmem potvrdu o povredama da bi te tužio, ona se uplaši i ode i prijavi ga policiji. I rekla je da čovek preti da će da je ubije. Pošto je Mićko tada imao pištolj uredno izdat od strane policije, policija ga je privela, uzela mu je izjavu, podnela mu je prekršajnu prijavu i oduzela mu je vatreno oružje. To je po izjavi lično ove žene. Šta se dalje dešava? Naravno, one se između sebe druže, Pirot nije New York, svi se oni tamo znaju.
pričaju po Korzovu šta se desilo, kako ovo ono, i ta žena R priča svojim prijateljicama. I sa crnim đavolom, ali ne sa Mićkom. Tako je nasilan, tako je bezobrazan, da ja prosto ne znam kako ova divna žena, učiteljica, može da trpi ovakvu bitangu. I dobro, to se završilo na tome, policija mu je oduzela oružje, Mićko je znači ostao razoružan. Dobio je uslovnu kaznu zatvora za nasilje, znači nije izdržavao kaznu, nego je uslovno osuđen. I obećao je, naravno, sudiji da to više nikada neće uraditi. Međutim, odmah je Mićko smazao naivnu gospođu S, koju je toliko tukao da je ona iskoristila prvu priliku, kada je bila sama, sela je u autobus i otišla za Beč. I od tada više ne dolazi u Pirot. Sada, posle ovog događaja, možda će prvi put da dođe na letovanje. Najverovatnije da hoće. I nije se pokajala. Pobegla je glavom bez obzira od ovog čoveka. I kažem, Bože, hvala ti što je žena uspela da pobegne, jer možda bi završila na Tihoj bari ili možda na pazarskom njihovom novom groblju, odnosno na novom gradskom groblju u Pirotu. S druge strane, Mićko redovno svake nedelje u crkvu, ide moli se Bogu, ljubi igumanima ruke, klanja se do zemlje u onom ruskom stilu, onako teatralno da ga svi vide. Mislim, ja to kad sam jednom video kako rade ovde u nekim crkvama u Beogradu, ja sam pobegao napolje da pogledam da li sam ušao u pravu crkvu ili ne. Reku, možda sam ušao gde neka sekta obavlja neke verske obrede. To je neko teatralno klanjanje, ljubljenje onog oltara na neki način koji apsolutno u kanonu Srpske pravoslavne crkve ne postoji kao obred. Zašto je to sada moda, ja ne znam, ali generalno to je otprilike neki fazon kao što se sada i islam uvozi iz neke daleke tamo zemlje i onda se praktikuje ovde na našem brdovitom Balkanu. Kao da mi nemamo naš islam koji ima duboke korene u našem ovde podneblju. Naši muslimani su među najlepšim muslimanima u svetu, a mogu slobodno reći najlepši, zato što su visoki, plavi, lepi, žene su im prelepe. To su, znači, onako pravi ljudi i pravi vernici. Njima ne trebaju neke uvozne fore islama, kao što ni nama ne treba uvozno pravoslavlje iz nekih istočnih država, da im ne spominjem sada ime. Mislim, da pojasnim priču, meni to uvozno pravoslavlje i primenjivanje kod nas deluje sasvim perverzno. Ne želim nikoga da vređam niti po verskoj, niti po nacionalno, niti po bilo kojoj osnovi, ali lično smatram da je nama prirodno samo ono što potiče sa brdovitog Balkana. Jedino što možemo da prihvatimo kao nešto što je onako korisno za prosperitet našeg naroda, to je znači tehnologija koja dolazi sa zapada i na kraju krajeva ne možemo mi napraviti kineski zid i odvojiti se od Evrope, jer smo mi zapravo Evropa. I Evropa je počela da se širi, razvija i oplođuje upravo sa našeg Balkana. Međutim, Mićko pripada onoj grupaciji našeg naroda koja to ne može da shvati i prihvati. I on, ma koliko da je načitan, a čitao je, ne zato da bi bio onako kulturniji i tako nešto, nego da bi bio što veći manipulator. I on je Bibliju čitao, znao je i citate iz Biblije. I sada ja ne mogu da shvatim, jer nisam nikada se udvarao ni jednoj ženi, da priđem i da počnem da recitujem Oče naš. Mislim, stvarno, to je za mene neshvatljivo. Ali Mićko je imao taj fazon. Dođe i citira Mojsija, onako na uvce, ili nekog od
4 svetih apostola. I žena prosto onako u crkvi sluđena od molitve, od ushićenja, ne zna da li njoj se na desno uho obraća Mićko ili čuje glas sa neba. I kada shvati da je u stvari pored nje muškarac, a ona jadna možda je upravo došla da se pomoli Bogu da joj pošalje neku srodnu dušu, misli da je upravo dobila poklon od samog Boga. Ali tu su se prevarile. Mićka je poslao sam demon. On je trebao da se zove ne Mićko, nego Mefisto. Pretpostavljam, znači nisam siguran, pretpostavljam da je na isti ovaj način smotao i Sanju. Sanja je bila onako u prvim danima posle razvodne one krize koju imaju žene i gdje ne treba bar godinu dana da upoznaju nikog, a bar 2 da ne ulaze u vezu ni sa kim. Ona je ušla posle 2 meseca u vezu posle razvoda sa Mićkom. I on je nju potpuno zaludeo. I krenule su one faze onih 4 nivoa i kada je Mićko stigao do 3. nivoa, kada je počeo da tuče ovu jadnu ženu i da je maltretira, ona je tek tad shvatila sa kim ima posla i šta je zapravo izgubila razvodom. I onda je poruku onako poslala svom bivšem suprugu da li je zainteresovan da se nađu na piće negde u gradu. I on je rekao naravno da. Na kraju krajeva ničeg čudnog tu nema. Ljudi se razvode i ponovo se uzimaju, mire i vole iz mnogo razloga. A ovi su imali najveći razlog. Imali su 2 predivne dece, koja su, hvala Bogu, još uvek živa i zdrava. A zašto to kažem? Pa iz tog razloga, jer Mićko nije mogao da prihvati da njega sada emotivna partnerka prosto izbriše iz života i ostavi ga i vrati se svom bivšem mužu. A toliko se trudio da istakne sve mane njenog bivšeg muža i da je ubedi da je on sušta suprotnost i da samo treba da veruje Mićku, jer najverovatnije i njena deca su povukla genetiku na oca. Da ne treba čak da se viđa ni sa decom. Ušao je znači u njenu prodavnicu cipela i onih tašni i rekao je: Sanja, ako se ne vratiš meni, ne samo da ću ubiti tebe, ubiću ti i decu. Sada, Sanja najverovatnije ne bi prijavila pretnju i batine koje je dobila od Mićka da nije spomenuo decu. A pazite, to izgovara čovek koji je izgubio jednog sina i koji je toliko patio i koji zna šta znači sahraniti svoje dete i koji je tačno znao da pretnja detetom nekome je najstrašnija na svetu. I Mićko je, glumeći pobožnost i odlazak u crkvu kako bi se molio za pokoj duše svog pokojnog sina, znači koristio je smrt svog deteta da bi ulovio novu žrtvu. Jer zapravo, kako i sam kaže, Sanja mu je u tim trenucima gubitka sina bila glavna snaga i oslonac u životu. I dala mu je snage i energiju da preživi to što ga je snašlo. A zamislite, ceo Pirot priča kako je on sinu rekao: sine, da se nisi razbolio i da se nisi rodio bolestan, tata bi i dalje bio bogat. Ide iz krajnosti u krajnost. Ovaj čovek nije imao sredinu. On je u crkvi glumio pobožnost, u životu je glumio zaljubljenog čoveka i dobrog čoveka, a u stvari i u crkvi i u životu ovaj čovek je bio loš. Imao je on bezbroj maski, ali njegovo pravo lice, kada znači padnu one sve maske, bilo je zapravo lice sa slike Dorijana Greja. I ko je video to lice, Boga mi, imao je promenjen lični opis. I možete zamisliti šta je Mićko obožavao. Voleo je, pored ono što sam već rekao, da ima milion maski
jer je on zapravo bio manipulator i nikad se nije znalo iza koje maske je zapravo ona trenutna ličnost za koju se predstavlja. Međutim, on ne samo da je imao 1001 masku na svom licu, on je imao i pravu kolekciju maski u svom dnevnom boravku, u stanu. I tu je bila gomila tih venecijanskih maski, jer je on očigledno voleo te maškarade i predstave. Međutim, za oko je meni zapala jedna maska koja je zapravo afrička maska, koja se primenjuje tamo na crnom kontinentu, koja se primenjuje ni manje ni više nego za crnu magiju. I obično je namenjena muškarcima. Oni koji počinju da obožavaju te maske, oni su na korak bliže smrti. Ili da stradaju u nekoj nesreći, ili da na neki monstruozni način nekog ubiju. A to se zapravo desilo nesrećnoj Sanji. I ona je ovo nasilje prijavila policiji. Po okazivanju njenih prijateljica, navodno je 9 puta išla u policiju da prijavi nasilje i pretnje koje je Mićko upućivao njoj i njenoj porodici. Međutim, zvanično ono što je zabeleženo u policiji i što policija posjeduje od prijava, to su 2 prijave. Da je Sanja 2 puta prijavila Mićka i to u stvari 4 puta. 2 puta u 2 različita slučaja. Jedan kada počinje njena agonija od februara prošle godine, a zadnji put je bilo sada u februaru ove godine. Zbog istog krivičnog dela, zapravo zbog pretnje opasne po život za nju i porodicu. Prvi put kada ga je prijavila, znači sa one 2 prijave koje sam rekao, policija je to predala tužilaštvu. Tužilaštvo je pozvalo Mićka i gospođu Sanju na suđenje. Bili su tamo i njeni advokati i njegovi. On je od strane suda pozvan naknadno opet i napravljen je sporazumni dogovor, zapravo nagodba, da Mićko plati 100.000 dinara kazne za pretnje opasne po život i za batine koje je pretrpela Sanja, a njemu je rečeno nemoj to Mićko više nikada da radiš i taj novac mora da uplatiš u humanitarne svrhe na taj žiro račun i u tom vremenskom periodu. I to u 3 rate. I on je rekao dobro, uplatio je prvu ratu, odmah posle toga otišao je do prodavnice gde radi Sanja, ušao je i zamislite, opet je izudarao ovu ženu. I rekao je, kako ne možeš da shvatiš, ja imam toliko veza u ovom gradu, da nikada neću biti osuđen. Najviše što mogu da platim, to je kao za neku malo jaču saobraćajnu kaznu. I to je sve. Zamislite sa čime je on upoređivao nečiji život. Kao da je prekoračio 10 km ograničenje brzine na putu. Tako je on to doživljavao sada celu ovu priču. I počeo je da uhodi i da prati ovu ženu. I ne samo nju, nego i celu njenu porodicu. Znači, on i njenoj deci, posebno ćerki Anđeli, šalje poruke u smislu mora mama da mi se vrati, ako se ne vrati ja ću da vas pobijem. Kuka, luduje, zove ovu devojku za 2 minuta po 15 puta dok je ona na plaži i dok se kupa, da kaže daj mi majku, jer naravno oni su porodično bili na moru u tom trenutku. I sada on luduje, zamislite, zove dete nečije da bi pretio toj ženi, da detetu objašnjava svoje ljubavne probleme. Zapravo, Mićko je upao u jednu ozbiljnu paranoju. I šta još reći za ovog Mićka, osim da je bio potpuno opsednut magijom, i to ne samo afričkom. Obilazio je on i naše Vračare, jer su ga videli ljudi u zgradi, znači u Sanjinoj zgradi, kako ispred njenog stana, sa nekom flašom punom vode, ona 2 litra plastična, prosipa ispred Sanjinog stana i kako priča,
kad nagazi da mi se vrati, kad nagazi da mi se vrati. Ja njoj vodu, voda nju meni. I tako je išao i prskao. I to su videli svi, videla je čak i Anđela, njena ćerka. Možete da zamislite koliko je Mićko opsednut magijom. A on sebe naziva vernikom. I ja smem da se opkladim da ovu vodu što je prosipao, nije to ona sveta vodica što svete popovi, ovu vodicu su osvešćavale zapravo neke vračare i najverovatnije se radi o takozvanoj mrtvačkoj vodi. Verovao je da će ta voda vezati željenu osobu za njega sve do njene smrti. E sada, meni nije samo jasno zašto je Sanjin muž Boban, zvani Bobi, koji je inače školovani čovek, koji je završio učiteljsku akademiju, kako je mogao da prihvati i kako je kao muškarac mogao da podnese to da mu suparnik preti preko telefona, a da ga čak ni ne prijavi policiji. Tako da ja koristim sada ovu svoju emisiju da dam i jedan predlog. Znači, mnogim organizacijama koje se bave femicidom. Zapravo, da se svaki nasilnik u porodici registruje i da se podvrgne psihijatrijskom veštačenju. Smatram da bi ovaj način doveo do toga da procenat bude manji i da ide što više ka nuli. Jer sve dok bude ubijena samo jedna žena u ovoj zemlji, mi smo doživeli poraz kao društvo i kao država. Jer, po izjavi državnih zvaničnika, ako smo doživeli taj nivo da u prošloj godini nismo imali ni jedno mafijaško ubistvo, zašto se ne bi nadali kao ljudi da ćemo doživeti i to da će zemlja Srbija biti zemlja koja neće imati ni jedno ubistvo nad ženama u toku godine. Hajde da nam to bude cilj. Budimo ljudi i čuvajmo one koje su rodile svet i rodile Srbiju. Da ne pojašnjavam puno, ja sam Jugosloven srpskog porekla, volim sve nacije, ali pošto živim u Republici Srbiji, moramo prvo očistiti svoje dvorište. I ovo što se desilo u Pirotu je jedna, kako bih rekao, varnica u barutani. Nadam se da će izazvati takvu eksploziju gneva kod žena u ovoj zemlji i da ćemo zajedničkim snagama, mi koji ih podržavamo u tome, izdejstvovati da se za ubistvo žene, znači bilo koji femicid da je u pitanju, uvede doživotni zatvor. Znači da ne bude od 10 do 40, nego obavezno doživotni zatvor. Jer, kako sam video u nekim programima na sredstvima informisanja, mnogi stručnjaci su objasnili da bi takva kazna stimulativno uticala na ove manijake i veruju da bi femicid sveli na minimum. Znači, iskoristimo sva moguća sredstva kako bi ove zlotvore uplašili. Jer ti koji tuku žene, to su kukavice. I sama pomisao da će biti doživotno u zatvoru uliće im strah i smatram da će femicid postati retkost u Srbiji ako se uvede Sanjin zakon. A da bismo došli do definicije Sanjinog zakona, da vidimo šta se desilo zapravo Sanji. Sanja je zapravo od silnog iščekivanja od suda čekala i očekivala od tužilaštva da će ovom čoveku da odrede pritvor, jer ga je prijavila i po drugi put, znači u februaru ove godine. Održano je, znači, ono prvo ročište i suđenje je bilo zakazano za 27. mart. Sirota žena na tom suđenju neće biti ni u svojstvu svedoka, ni u svojstvu oštećene, jer se nalazi na novom groblju u Pirotu. A kako je tamo došla? Eto tako što je 5. marta u nedelju izašla da u jednoj lokalnoj bakalnici pazari voće.
Zapravo htela je za nedeljni ručak da ima dosta voća, jer ušlo se u vreme posta, a kao što sam rekao, ona je onako verski aktivna, verovala je svim srcem u postojanje Boga i zamislite, na početku posta, to je bilo 6 dana pre njene smrti, ona je objavila na svom Facebook profilu jedan citat iz Biblije i stavila je sliku jednog manastira i rekla je: dragi prijatelji, ja vas molim da svi vi koji imate nekog koji vam je naneo zlo, oprostite mu to uz molitvu, jer će i Svevišnji Otac na nebu oprostiti nama za naše grehe. Budimo ljudi. Ova žena je verovala da zapravo pripada jednoj zajednici koja je može zaštititi i razočarana izgleda u rad sudstva, policije i socijalne službe u svom gradu, verovala je samo crkvi. Šta će crkva reći posle ovoga što je snašlo nju tog 5. marta u 9 časova i 20 minuta, ja ne znam. I za kim će lupati zvona, to ćemo tek čuti. Smatram da crkva ne samo da treba ovoj ženi da odradi jednu posthumnu, počasnu zvonjavu sa svojih zvonika, nego bi trebala da iz vrha, iz samog sedišta, znači Matice crkve, iz Patrijaršije, sinod da osudi još jednom sve nasilnike nad ženama i da ih proglasi prokletim, da baci na njih anatemu, jer onima koji u to ne veruju, to ne znači ništa. Ali onima koji u to veruju, to će biti najveća kazna za ove ljude, jer će njihova duša goreti u paklu do sudnjeg dana. A na tom sudu Bog, kada bude sudio po pravdi, ne može se potkupiti i ne može se hvatati veza po ujaku, po babi i po stričevima. I ne može se pozivati na nešto što je ranije učinjeno, jer Bog je nepotkupljiv i on je zapravo jedina pravda, jedini sud i jedina ljubav. A do dolaska njegovog suda mi se moramo organizovati da ne bismo prevremeno svi otišli u pakao ili u čistilište. I da se vratim konačno na taj 5. mart i na događaj šta se zapravo strašno desilo u Pirotu tog jutra. Sanja je posle povratka iz crkve, kao što sam rekao, svratila do jedne lokalne bakalnice da bi tu ispazarila voće za nedeljni ručak. I primetila je da je Mićko prati i da čudno drži ruku za pojasom. Međutim, smatrala je, evo, opet je došao nešto da priča posle liturgije, da preti i tome slično, neću ni da obraćam pažnju na to šta priča, i uzela je svoj mobilni telefon i pozvala je svoju ćerku, da bi je pitala da li nešto treba da doda od voća, u smislu kivi, ananas i tome slično, jer možda nije kupila sve šta treba, pa da ne bi se ponovo vraćala ili da ne bi slala ćerku po voće. Ćerka je pričala, znači, sa majkom i čula je neki tupi udarac. Taj tupi udarac nije ništa što je u stvari oštetilo telefon. Ona je zapravo čula pucanj iz pištolja iz koga je Mićko ispalio metak u potiljak njene majke. Projektil je odmah usmrtio Sanju, ona je pala i oko njene glave se odmah formirala lokva krvi. Istrčao je prodavac i prodavačica koja je bila tu kasirka. Istrčali su vani i počeli su da viču: ljudi, leži mrtva žena. Onda se prodavac sabrao, uzeo je svoj mobilni telefon i pozvao je hitnu pomoć. Hitna pomoć je naravno obavestila policiju, svi su tu došli,
a za to vreme Mićko je u trčećem koraku napustio mesto događaja. I naravno prodavac kao očevidac je rekao šta je video i da je nepoznati muškarac pucao ženi u glavu i kako je on tada to doživeo, mislio je da je to neko koji je psihički bolesnik i ubio je prvu osobu na koju je naišao, jer njemu je to tako izgledalo u tom momentu. Tako da su i sredstva informisanja prvo objavila da je suludi čovek ubio ženu onako na mah, samo da bi eto nekog ubio. Međutim, kako se kasnije ispostavilo, nije bilo tako. Znate li gdje je Mićko otrčao? Ne da bi se sakrio, nego da bi se predao. I u policijsku stanicu Mićko utrčava kao u filmu Povratak otpisanih. Kao pravi ilegalac, sa pištoljem u ruci. Ulazi Mićko i kaže dežurnom policajcu: dečko, izvoli oružje, ja sam Sanju ubio. I to je rekao kao da je došao Gavrilo Princip i rekao je ubih Ferdinanda. Tako se Mićko osjeća u tom trenutku. A zapravo nije ni znao da taj pucanj nije uznemirio samo građane Pirota, nego se, bogami, čuo u celoj Srbiji. I izazvao je veliki revolt i gnev ne samo među ženama, nego među svim normalnim građanima ove zemlje. Mićko je možda pucajući u nesrećnu Sanju, možda, a nadam se da je i tako, nesvesno ubio femicid. Odnosno, Mićko ubistvom koje je uradio nad nesrećnom Sanjom izazvaće takav revolt kao što ga je i izazvao među građanima Republike Srbije i smatram da će se pokrenuti ne samo odgovornost u vezi ovog Sanjinog slučaja, nego će se pooštriti tako kazne nad počiniocima ove vrste krivičnog dela, zapravo govorim samo ubistvo nad ženama, jer one su najveća žrtva u svim ovim pričama, i da će se izglasati zakon koji će svojom težinom zgnječiti pojavu koja se zove femicid. Jer kada neko zna da ga za ovaj zločin čeka doživotni zatvor, a toliko traže zapravo feminističke organizacije u Srbiji posle ovoga, znači toliko traže da budu kažnjeni svi počinioci koji će od ovog datuma uraditi takvo delo, dovesti do toga da se zapravo izglasa Sanjin zakon. I njena ćerka je revoltirana na ponašanje sudstva, policije, socijalne službe, ne i crkve, nego samo i socijalne službe, objavila, znači na svom Facebook nalogu, svoju ispovest gdje je rekla: mama, izvini, ali ja ne mogu više nikome da praštam. Znam da te to neće vratiti, ali više praštanja nema. I moli sve žene u Srbiji da ne ćute, nego da prijave nasilje koje trpe. Kao žena osuđujem svaku vrstu nasilja nad ženama, s obzirom da smo svi znali ženicu, i mislim da bi institucije trebale malo više da se pozabave ovom temom. Ću kazati da sam je lično poznavala, da je jako fina osoba, imala je butik. Strašno sam potrašena, izjavljujem porodici saučešće i ovakvo nasilje trebalo bi kažnjavati, baš ono kažnjavati doživotno. U Pirotu je samo za godinu dana skočilo 200% nasilje nad ženama. 196 slučajeva nasilja je prijavljeno. To nije pokazatelj da su žene u Pirotu smogle hrabrost i da prijave nasilje. Ne, naprotiv, prijavile su one koje više nemaju izbora. Ili da prijave, ili da budu ubijene. A uglavnom žene u Srbiji ćute i ne prijavljuju nasilje bilo kog tipa, a trpe ga
svakodnevno. Apelujem na sve muškarce. Niste muškarci ako vršite nasilje nad ženama. Muškarcice ste ako zaštitite žene, ako pomognete onima kojima je to potrebno. I sada, kako to obično biva kada žene posle razvoda ulete u neku vezu, a ne provere o kome se radi, obično se zakače za manipulatora. A on je u 90% slučajeva i nasilnik. I žene ne mogu da provale odmah na prvi pogled nasilnika. A znate zašto? Zato što on nije nasilan prema drugima. On je nasilan samo prema svojoj emotivnoj partnerki. Iza 4 zida. I tačno ima 4 stavke u toj priči. Prva stavka je ljubav. Druga stavka je izolacija. Treća stavka je eskalacija. Znači, ako ste me dobro čuli, treća stavka je eskalacija. I četvrta stavka je ne medeni mesec, nego krvavi mesec, koji se obično završava femicidom. Sada da objasnim. Šta znači to prva stavka ljubav? Dok je početak veze, manipulator koji je nasilnik glumi zaljubljenog muškarca, Romea. On je romantičan. Priča sve onako najlepše što može da smisli i tačno u stvari zna šta da kaže ženi što ona želi da čuje. Obasipa je poklonima. Ako je u pitanju čokolada, kupuje najveće čokolade. Ako je u pitanju bombonjera, kupuje najlepšu bombonjeru. Ako je vino, naručuje najskuplje vino. Ako je parfem, najbolji parfem. Znači, skupi pokloni, velike čokolade, tome slično, da bi odglumio kavaljera. Ako je buket, to nije 3 ili 7 ruža, šta ja znam, ma kupuje on buket najmanje 33 ruža. To je, znači, kavaljerstvo u stilu. Posle toga ide izolacija. Šta je izolacija? Manipulator, nasilnik, pokušava da svoju buduću žrtvu izoluje od njenih, znači, prijatelja, od njene porodice i od svih koji su joj nešto značili u životu. Da bi on bio centar tog sveta, odnosno njenog univerzuma, jer je on i veliki narcis. Svi nasilnici prema ženama, a koji su manipulatori, obično su i veliki narcisi. Posle izolacije kreće eskalacija. A to je u stvari kada predator počne da uživa u toj vezi. A njegovo glavno uživanje je da maltretira tu ženu. I on je počeo da je tuče i da se iživljava nad njom. Sada, znači pričam uopšteno za sve žene. Šta se dešava? Kada sam rekao počinje krvavi mesec. Žena se lomi jedno mesec dana. Da li da raskine takvu vezu ili ne? Da li da prijavi tu osobu ili ne? Ili da ostane sa njim i da trpi nasilje? Ako ima gde da beži, pokušava i bekstvo. I zašto se zove krvavi mesec? Ako ga recimo ostavi, pa partnerka se predomisli i vrati se svom partneru o kome pričam, nasilniku, znači uopštenom, znači nasilniku, obično se ta veza završava femicidom. Isto, ako želi da ga prijavi, pa povuče tužbu ili ne ide do kraja sa prijavom, završila je priču. Znači, nema odustajanja. Kada se nasilnik i nasilje prijavi, morate da se držite strogo toga. I nema nikakvog više kontakta sa tim čovekom. I na kraju, nažalost, ovakve veze se u 90% slučajeva završavaju femicidom, odnosno ubistvom partnerke. 10% je samo ona verovatnoća kada ona prihvati da trpi nasilje do beskonačnosti, znači dokle ga može trpeti, ili da je on ostavi, odnosno odbaci i nađe drugu žrtvu jer je se zasitio i više mu ne odgovara iživljavanje nad njom, ili je toliko u nakazi da završi u nekoj bolnici,
kao doživotni invalid. Zato vas molim, drage dame, i kada imate neki problem sa svojim mužem, sa svojim partnerom, sa kojim ste nešto stekli u životu, i kada rešite da od njega odete, stavite na vagu dobro i loše šta ste s njim stekli i vidite onda koji će tast da odluči kako da se ponašate. Nemojte uletati, ako se ipak odlučite na razvod, u nikakve veze sa slatkorečivim ljudima, jer to su manipulatori. Svakog muškarca trebate testirati minimum 3 puta. I još nešto da kažem, što se Sanjinog slučaja tiče, to je ovako za kraj. Ja sam ubeđen da je neka od tih prijateljica Sanji zapravo rekla istinu u lice. Ali da je Mićko uspeo Sanju da ubedi da su one loše i ono k, a da je on zapravo duša od čoveka i pravi svetac i da ga sada u momentu kada ga je sin na tako nesrećan način napustio, ne ostavlja nikako jer boji se da neće preživeti ni on. On je od nje tražio život, a zapravo oduzeo je njen život. On je ovu ženu ubio sa umišljajem, sa oružjem za koje nije imao dozvolu. Znači, on je kupio pištolj da bi ubio ovu ženu. I kažem, jedino što me teši u ovoj nesreći je da ovaj čovek nije otišao da obiđe ovu porodicu dok traje nedeljni ručak. Jer sada bi pričali o masakru iz Pirota. Ovako, neka Sanja počiva u miru i nadam se da je našla svoj pravi put za raj, jer ako je neko verovao u Boga, onda je to bila Sanja. Što se Mićka tiče, ja mu želim da bude hrabar kako se i poneo pred istražnim organima, rekavši da se zapravo i ne seća šta je uradio Sanji. I to što je on u policiji prvog dana priznao zločin, to se naravno ne važi. On sada nema pojma ni ko je Sanja. Toliko je postao senilan. Ovaj čovek veruje da će izmanipulisati i viši sud u Pirotu. A ja mislim da bi bilo najbolje, pošto više nemamo mafijaških ubistava, da slučajeve femicida preuzme specijalni sud u Beogradu. Jer smatram da ipak ovaj sud je nemoguće potkupiti i podmititi. I iz tog razloga bilo bi dobro da se sve ubice nad ženama i decom sude na specijali u Ustaničkoj. Ja ne znam šta više da vam kažem o ovom slučaju, ali ovu emisiju sam radio sa dozom takve gorčine, jer osjećam da tonemo u ludilo koje smo prihvatili kao svoj životni brod. Mi hoćemo čvrstu lađu, mi hoćemo mirno more i hoćemo ustavnu i zdravu zemlju koja će nas štititi svim svojim ustanovama, a to su pre svega sudstvo, policija i naravno zdravstvene i socijalne ustanove. Neka nam ovaj događaj bude alarm sa početka priče koji sam već spomenuo. Probudimo se, jer smo duboko zapali ne u san, nego u noćnu moru i komu. Dragi prijatelji, šta vi mislite o ovom slučaju? Napišite mi u vašim komentarima. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam.